Ćao. Krećemo sa vlogom odavde. Nekih oko 12, ne, nije oko 12, bože, oko pola četiri. Nekih 3 sata. Uglavnom, imam slikanje s Dimitrijem. Ja kasnim, strašno kasnim. Smrzala se što sam u haljini. I zato što imam mrzlo da nosim stvari. Šta da vam kažem, u haosu sam, ali... Ajde, stići ću valjda. Uglavnom, pomolimo se Bogu, ću da stignem do kneza za 10 minuta. Što me Dimitrije već čeka. I da, ljubim vas i javljam se posle, kad sanjam sa njim. Posle dugog vremena vidite ko je sa mnom. Ćao. Konačno, nikako nismo mogli da se uklopimo. Idemo do Dimitrija da snimamo video. I da se slikamo. I posle vam se javljamo kad dođemo. Da, napolju je prehladno, ali bukvalno užas. I mi smo stigli kod Dimitrija. On je tamo, ne znam šta radi, iskreno vam kažem. Uglavnom, traži svetlo. I treba da snimamo video, ali nam je već malo zašlo svetlo, dobro nema veze. Opet je svetlo vrh ovdje. Što je sve svetlo i onda odlično izgleda. Uglavnom, čekam da mi Dimitrije da vodu, zato što dečko ne zna šta ima u kući od tvari za piće. A majke mi dobro mi izgleda šminka, sad vidim na kameri, baš dobro izgleda. Da, vidjela sam da se opet žalite što imam šminku, nisam imala puno šminke na onom prošlom videu. Izvoli. Zahvaljujem, a mi se čujemo posle, kad se desi nešto. I evo mi što nemamo vremena ni za što, mi se šminkamo pred snimanjem. Samo ona i ja. Kako protiče proces? Protiče super. Protiče što mi je ova olovka je najjača stvar na celom svijetu. Majke mi je mnogo dobro izgleda. Tako da, koliko je pitao sam rekla prošlo, što znam da će mi pitaju. Koja je to olovka? Na karimel, kapućino, ali... Pradobra je. Vidi mi nokte nešto. Znači, plače mi se. Sad za novu godinu radim velike špicaste. I onda ih skidam. 10 dana posla. Vidite ko je prvi na YouTube-u ovdje, šta mu stoji, ha? Da, sad ćemo da upucamo neki. Da. Hoćemo. Moj? Da. Ja to ne sam da snimam, zato što će mi udara copyright to ispika, bre. Svak neko kaže da je lako biti YouTuber. Gledajte vi ljudi koliko ovdje imam pitanja. Mi na sve ovdje, mi ovo sad treba da čitamo. A kao, strašno. A slika je stavljena pre 20 minuta. Ne, a na sve to mi sad treba i da snimamo sve ovo, ne samo... Treba se postaviti sve ovo. Ne znate vi ljudi kako smo ipakli, inače... Vidite šta je na televiziji. Vas ljudi, primijetite na čemu nama stoji kamera. Ja bih vas ovaj... Da vidite vi i poslije nek neko kaže da je nama lako. Ljudi moji, ali vas vidite primjer ovo vrijeme što napolju nema još uvijek ni 6 sati, a napolju je mrkli mrak, ali gledaj to. Znači mrkli mrak. Ovo je strašno. Znači, ovaj posle snimanja nastaje... Spremanje stana. Da, došli smo da bi snimili, napravili haos. Treba da vratimo i ono, za sudo. A, da. Pošto morali smo da upotrebimo. Sljedeću stvar, da bi mogli da stavimo kameru, tako da... Da ti vratim ovo. Ali da, znači, danas nam je ispao i video mnogo dobro, oba videa. I ispale su nam slike mnogo, mnogo dobro. Tako da, da. Zanimljivo mi danas. Trebalo bih da idem na Gudušća, da se vidim sa Marijom Žažalj i sa nekom ekipom. Ići će tamo za Coca-Cola nešto, ali iskreno mislim da neću otići, to što mi se jako spava. Ma neki humanitarni, neke knjige da se deci, neke dečje knjige, nemam pojma, tako da... Što je dobro svetlo? Svetlo je vrh. Ispred onih lampa još bolje sad. A? Uđe vam više. Gleda ovdje.
Wow. Prvo selfie dopada mi čekaj. Ajde. Dimitrije da mu sprema ovaj haos koji smo mi napravili malo pre na snimanju. Uglavnom, da, zaboravili smo da vam kažemo, snimali smo u Q&A malo pre. I ovaj, da, zaboravila sam, mnogo se dosta se vuklo pitanje o Kylie Jenner i tome kako je Dimitrije upoznao Kylie, ali pošto nismo vam snimili to u Q&A-u, ja bih te zamolila da odgovoriš našim pratilacima kako si došla do Kylie Jenner. Ovako, Kylie i ja smo bili u istom... U istom hotelu, u istom hotelu u Njujorku i bukvalno smo se tamo sretali na svaka dva minuta u liftu, na ručku, na večeri i ono, u hotelu uopšte nije bilo puno ljudi, bile su sve Kardashian sem Kim i tom prilikom smo se slikali i ona je stvarno vrh, prelepa je uživo. I Kylie i ostale, dobro, ostale su debele, sve su Kendall, ali Kylie je ubedljivo najlepša. Da, evo, konačno razrešena misterija kako je Dimitrije došao do da, Kylie pošto, Jenner. Pošto me mnogo vas to pitalo i to je ubedljivo, znači ona slika. Jedno od pitanja koje je najviše postavljeno na, od našeg da, videa. Da, zato što još uvijek nisu otkrili moju sliku sa J.Lo od pre 3 godine. Kad smo bili u Beogradu, ali evo, ovom prilikom potražite malo da, googlejte malo Instagram. Šta da vam kažu? Pošto ovaj, Dimitrijs inače ovaj, ima, da bi bio vlog, znači morate mnogo da pazite na ishranu, evo to mogu ja lično da vam potvrdim. Ovaj, tako da bi dobro izgledala slike. Da, mislim, ne da si izgladnite, ali da pazite šta jete, da jete zdravu hranu, tako da da bi vam otkrila svima tajne Dimitrija, ovo bi bile stvari koje on jede stalno. Za doručak. Da biste bili, da za doručak, da bi imali zdrav doručak i da biste bili, da biste dobro izgledali, tako da ovo su neke od stvari koje... A ovo su moje omiljene pahuljice, samo je. Dala sam neke slike iz teretane. Da, na Facebooku. Da. Da, to ste ne objavili. ovo je moje omiljeno za doručak što jedem. Tako da ako vi imate neke vaše koje su dobre, možete da nam preporučite. Da. Ja sam jela one fitness, ne znam. Te znaš. I ove. Ozbiljno. Ove su mi super. I... Da, kako se sviđaju moje nove patike? To da, vidi kako su mu lepe patike. A od svega ovoga najjača stvar je ovo pozadi. D22, kao što znate, ja sam na Instagramu Dimitrija22. A, dobro, neću sad kao neke pevačice da vam otvore više i da se slikam ispred pišite. I kupatilo, kupatilo, molim te, moraš da nam pokažeš kupatilo kao i pevačice. Ne znam, si gledala Amidži show pred 2 godine, kad su domovi poznatih. Ne želim to da gledam. Da, ovo ovde stoji, kao što vidite, Nutella. To nije baš tako zdravo. To nije uopšte zdravo, ja to ne jedem i stoji ovako, to sam dobio jednom prilikom na poklon. Nutellu nikada ne jedem nikada palačinke. Postoje 3 čudne stvari kod mene. To su, što ne žvaćem žvake, ozbiljno. Ne pijem gazirano i ne jedem palačinke. Da, evo. Sad me Dimitrije podsjetio, ako želite video 25 činjenica o meni i njemu čudnih, lajkujte ovaj video i to ćemo snimiti sledeće. I ovo je isto vrh. Evo sad vam preporučujem proizvode koje ja koristim. Ovaj čaj je nešto... Neće ljudi, video stvarno nije sponzorisan, ovo je samo. Da, da, kao ne, dosta više. Kao niko nam nije plaćio za ovo. Evo, molim Fruktus da se da javi da da neke pare. Može, da. Pošto ih reklamira. Ne, nećemo se žaliti ako nas neko bude... Nutella, nemojte da jedete, to je anti-reklama, to ništa ne valja. Ali mnogo ukus. Da. Ali boj. A, vodu koju pijemo? A, vodu pijemo, hvala Bogu. Vodu pijemo iz frižidera. Iz ovoga, ili iz ovog frižidera, ali inače pijemo isključivo Janu, bar Jana je moja miljenica. Ja pijem Rosu, ja Rosu. Ma kakva Rosa? Jana je najbolja. to je to. Pa. Sad snimam. Snimaš. Evo da vas upoznamo sa novom kamerom koju sad koristimo za snimanje videa. Sad ćemo se slikati. Vi ćete specijalni gosti na našem sliku da vidite kako to stvari izgleda, pošto ste prošli put imali video o tome koje su stvari koje mi koristimo za slikanje, sada možete vidjeti i kako izgleda kada se slikamo, tako da nam se će vam se ovo dopasti. Stani, puno sredstva. Crna pozadina uvijek.
I ovako to izgleda kada nemamo memory. A da, šta da radim? Svojimo uglavnom da nemam memorije, tako da se moram da brišem. Pa da, i zato ja nemam memorije, to što imam milion slika sa ovim i onim. Ali ih ubacuješ na onaj iCloud? Ne, ja ne znam da radim to. Ja sam totalni antitalent za sve stvari se tiče ovog. Ću morati da obrišemo, šta da se radi. Bože moj. Pre nego što krenemo, prvo mi je stiglo pitanje gdje možete da nađete snap gdje je Kylie snimala Dimitrija, pa odgovorim. Pa ne možete da nađete zato što, mislim ja negdje imam screenshot, ali ne možete da nađete zato što na snapu objave traju 24 sata, ali ako nađem negdje taj screenshot... Mogu da ubacim... Da, možeš da ubaciš u video ili ću... U drugi video. Da, ili ću ja postaviti tu sliku negdje na Instagramu, uglavnom... To se desilo sasvim slučajno kad sam ja sedeo u hodniku, nisam ni znao da je Kylie u tom hotelu i samo je bilo kao izlazim napolje i snimamo sve. Eto, ovaj da ne bi posle bilo pitanje zato što evo, upravo sam videla pa da, već kad sam tu da vam odgovori sad. Mi ovaj krećemo, tako da Dimitrija se sprema. Ne se sva šminka razmazala, znam da se to vidi na kameri. Ovo oko mi je skroz otišlo. Otišla, tako da ovaj, čekamo kola. Da, čekamo taksi i odosmo. A mi se čujemo i vidimo čime dođem kuću da se odjavim, ako se ne odjavim. To bi bilo to za naš dan, nadam se da vam je bilo zanimljivo. I vidimo se. Ja ovom editujem video se sva razmazala, znači strašno, dobro na veze. Editujem vlog za sutra, koji ću upravo da završim, samo da ispričam što imam. Uglavnom, kupila sam onih highlighter Essence of, ne znam da li se vidi, pošto ga nemam, samo sam na jednom oku stavila, na oku, umrla sam užasno, na jednom obrazu imam taj highlighter, tako da oni novi iz kolekcije i javit ću vam utiske. Editujem video, čekam da prebacim klipove. I da, šta je ovo? Uglavnom, da vam se odjavim, samo vidimo vas puno i vidimo se u nekom narodnom videu. Ćao!